Evo slike sad. Ovako i brže. Danas se već ubro. Dva je godinama i kao svirač pratio Tomu Zdravkovića. Na Skadarliji su toliko svirali, toliko je bilo toga. Onda mnoge estradne zvezde. On je čak izdao knjigu o Tomu Zdravković, koja i dan danas se nalazi kod mene u prodaji. On je izdao knjigu o Bijelom dugmetu, izdao je knjigu C.C. Ražnjatović. To je bio jedan čovjek koji zaista, zaista je bio društven. Čovjek koji je i sa Tomom dok su svirali, Toma ga je uvek zvao Zlaja majstore. On je ceo život svoj proveo u knjižarstvu. Znači čovjek zna kako se knjiga prodaje, kako treba ubediti mušteriju da kupuje. Vrhunac moje, to je bilo još pre nekoliko godine, kada prodajem knjigu mušteriji, znači ubedi mušteriju da kupi. I kada mušterija ode od tezge 10 metra i ja pogledam, on gleda knjigu. Sad verovatno razmišlja, a što sam ja ovo kupio? E, tu je jedan vrhunac prodavca da ga jednostavno vi ubedite da on kupi knjigu. U Beogradu, kad sam ja odlazio kod njih, kod Brazera, on ima tri radnje, ima tezgu, to su sve prodavci profesionalni koji rade. Onda on uvek je mene zezao kako ja to rukama nešto pa ubeđujem mušteriju. To je uvek bilo šala na moj račun. Ali u posljednje vreme on je bio nezadovoljan, nego prezadovoljan. Pa je onda stalno uzimao mene za primjer. Kako ja u jednom Zaječaru gde niko ne kupuje knjige i mogu nešto da ostvarim od pazara, a oni u Beogradu ne mogu. Dragiša je prvo dobar čovjek. On jeste malo brz, ali ja sam navikla na njega, on na mene. Mislim, lepo se slažemo, bez daljeg, ja ga podržavam u svemu. Prodaju knjiga nastavit ću i dalje. Sve dok bude mogo. Ja sam se jednom u prvoj jednoj emisiji zarekao da prodaću knjige sve dok ne nateram Zaječarce da čitaju knjige. Teško to ide, da vam kažem. Teško je terati Zaječarce da čitaju knjige. Bude on malo nervozan, brz, da li ga malo iznerviraju tamo na ulici? Mladi malo čitaju. Ženska populacija mi je dosta na mojoj tezgi, traže knjige o sponzorušama. Mladi, muška populacija, dosta traže knjige o kriminalu, to je Legija, razni kriminalci koje ja jednostavno to ne želim da nabavljam. Dragiša je, jel kažem, vrlo vredan čovjek. Znači, sve ovo što smo gradili, gradili smo ja i Dragiša, maltene. Ovde majstora nije bilo. On u stvari nema ni jedan zanat završen, ali sve radi. Dešava se da radim i na minus 15, minus 20. To je jako hladno. Gradske vlasti su mi izašle u susret, omogućili su mi tu da radim, svaka njima čast. Ja u gradu sarađujem sa svima, znači za 10 godine rada u centru grada ja nikada se nisam zamerio s nikog. Desi se da kad radi, recimo, on baci stvar. Pa se dešavalo kad smo radili na potkrovlju da baci, padne mu, neke ekcere mu padnu, a on ne baci samo eksere da bi si išao za njih, nego baci i čekić da ne bi si lazio samo po eksere, nego da si lazi za dve stvari. Osim prodaja knjige na tezgi koje radim ovdje u gradu, ja sam i jedan svaštar. Možda nekome deluje to čudno, ali ja sve u kući radim. Znači nekih možda 70-80%
svih građevinskih radova, unutrašnjih, spoljnjih, ja radim sve sam. Sve ono što je rađeno po kući ovde, po dvorištu, dobro, za održavanje cveća i to normalno ja održavam. Ali uopšte sve ovo što je rađeno i te fontanice i sve to po dvorištu, to je radio sve Dragiša. I to mi je jedan neverovatan hobi. Znači, stalno nešto radim kući. A glavni hobi mi je pecanje. Ja s njemu uvek pomažem i uvek ga podržavam u svemu ono što radimo i po kući i znači i na ulici normalno i jedino što ne volim kad ide na pecanje, ali dobro, to sad moram i to neki put da podnesem. A ovo je moj pribor koji ja koristim kad idem na Dunav. To mi je, rekao sam, jedna bolest koju ja izuzetno volim. Pribor koji sam hvatao, to je do 10 kila soma. Nisam stvarno zaista uhvatio nešto veće, ali zadnjih 3 puta sada što sam išao, da napomenem, u granicama normalne, znači jednu noć 17 soma, drugu noć 10 soma i treću noć 7 soma. To je zaista ovako nešto stvarno dobro za jednog ribolovca. E sad, što nije ništa veće udarilo, biće drugi put. Uvek je ribolovačka sreća na pomaku. Volim da idem na Dunav. Obično idem uveče, noću. To me zaista smiruje. Zabacim štapovi, sednem lepo na stolici. Kafica, pivce ili nešto drugo, nije bitno. Onda gledam u zvezde, odmaram svoj organizam. Ako udari, nešto udari u toku noći, ako ne, jednostavno se ja mnogo, mnogo lepše osjećam posle takvog izlaska na vodi i onda krenem ponovo u iste radne obaveze.